Nenad Stošić, nekadašnji predsednik Skupštine opštine Vranje, političar i javni radnik iz Vranja, preminuo je od posledica koronavirusa u svojoj 59. godini. On se poslednjih mesec dana borio sa opakim virusom, ali je izgubio bitku i preminuo u COVID-bolnici u Kruševcu. Počeo je da se bavi politikom početkom 90. godina prošlog veka kao član Vranjskog odbora SPO-a, u kome je izvjesno vreme obavljao funkciju podpredsednika stranke na lokalu. Na vrhuncu političke karijere bio je kao član DSS-a u periodu kada je lider ove partije Vojislav Koštunica bio predsednik Srbije, a ova stranka postala deo vlasti u Vranju. Od 2004. do 2008. godine Stošić je obavljao funkciju predsednika lokalnog parlamenta. Pored toga bio je generalni sekretar futbalskog kluba Dinamo Vranje, u javnom komunalnom preduzeću Komrad obavljao je funkciju rukovodioca deponija Meteris, kao i predsednika sindikata radio je u kompaniji Dunav Osiguranje, poslovnici u Vranju.